Dobro večer, dobrodošli u 360 stepeni. Pre 18 godina ubijen je Zoran Đinđić. Gde je Srbija danas kada deca koje su se tada rodila postaju punoletna? Koliko su i dalje jake veze države i kriminala u zemlji u kojoj je premijer ubijen u sprezi kriminalnih klanova i bezbednosnih službi? Zašto Srbija danas gleda odsečene glave? Zašto godinama sluša o spremanju državnih udara i zavarama protiv aktuelnog predsednika bez ikakvog jasnog i pravnog epiloga svega toga? I zašto Srbija 18 godina od atentata na Đinđića tapka u mestu bez jasne ideje kako da za te iste 18-godišnjake sutra napravi uslove zbog kojih neće napustiti zemlju? To su teme o kojima ćemo večeras razgovarati. Za 360 stepeni večeras govore nekadašnji premijer i osnivač nove stranke Zoran Živković i potpredsednik u vladi Zorana Đinđića, profesor psihologije Žarko Korać. Dobroveče, hvala vam što ste ovdje. Dobroveče. I voleo bih na početku da vas pitam, danas je Ivan Vujačić pisao tekst i bit će toga naravno ovih dana svaki put kada je godišnjica ubistva, sada je 18 godina. Zanimljiva je ova teza sa kraja njegovog teksta gde kaže da je Srbija zavolela Zorana tek kada je ubijen i da on danas kada bi bio u mogućnosti da sve komentariše što se događa, da bi rekao da ne bi pričao o tome, niti bi ga zanimalo to šta bi bilo da se nije desilo to 12. marta, već da bi rekao a gde ste vi sada i šta ćete tim povodom da učinite. Kako vi, gospodine Korać, gledate na to? To je tačno. To je tipičan bi bio odgovor Zorana Đinđića. Nemoj gledaš ono što je bilo, nego gledaj šta možeš da uradiš dalje. On je imao taj neki aktivizam, ne znam koji drugo reč da upotrebim, da čovek treba uvek da se bori i da ne postoji ni jedna, kako bih rekao, bezizlazna situacija. I on je znao se izviče nekada na mene, dosta tog pesimizma, nemoj da mi analizuješ, ajde imamo šta možemo da uradi. I zapravo je bio u pravu. A mi ćemo večeras govoriti o celoj toj atmosferi, šta se desilo. Ja ću odmah reći, tu je naravno i moj kolega tada i premijer tadašnji, prvo je bio premijer Zoran Đinđić, pa posle ubistva je postao Zoran Živković, da smo mi itekako bili svesni kriminalnih klanova koji su rasli i da smo mi pokušali da se borimo, da smo imali ogromne probleme u svemu tom. Znači, moja osnovna teza je večeras, nikakve analogije između onoga što smo mi radili, što je završilo ubistvo Zorana Đinđića na nesreću i ovoga što danas dešava, da budem vrlo jednostavan sa mojom osnovnom tezom, ovoj vlasti niko ne ometa i niko je ne spreča da jasno odmah se obračuna sa ljudima, nego slušam godinama da neko prisluškuje predsjednika države, što je krivično delo i to ozbiljno ako to radi, i da nikakvog epiloga nema. Ja ću onda nešto govoriti o ljudima koji vode onda bezbednostne službe, koji, naravno, čemu služi onda BIA, odnosno služba državne bezbednosti, i čemu služi onda policija, govorimo o vrhu policije, ne običnih policajaca koji naravno rade pošteno svoj posao. Znači, tu nikakve analogije nema. Mi smo se mučili i imali mnogo problema da se obračunamo sa jednom bandom koja je rasla i rasla, ali mi smo nasledili, odmah da kažem to. A ovo je kriminalni klan je nastao za vreme ove vlasti. Mi smo nasledili crvene beretke, jedinice specijalne operacije od Slobodana Miloševića, jedinice koja je bila u ratu, ubijala i tako dalje. Čekajte, ajde samo da se vratimo na ovo. Gde smo sada? Gde smo 18 godina posle? I šta ćemo da uradimo tim povodom? Ja ne želim da budem potpuni cinik. Znate, još je Heraklit rekao, niko se ne može ukupati dva puta u istoj vodi. Znači, teo je Heraklit da kaže, ili zbog toga prvi dijalektičar, rekao je da vreme teče, događaj se menju. Dakle, ja se slažem s time još iz antike, stare, iz starih vremena, da se stvari menjaju. Ali možda je najbolje ovo što danas rade oni koji oplakuju smrt na današnji dan Slobodana Miloševića. Oni kažu, pa eto, on je bio u pravu i tako dalje. Strašno je da jedna zemlja posle čitave tragedije čovjeka koji umru u zatvoru, u zatvorskoj ćeliji, da tvrdi da je on bio u pravu. Dakle, imamo u velikoj meri, eto, to je moj odgovor, vama jednostavan, imamo povratak istog sistema vrednosti, iste naracije koje, kako bih rekao, posljednjih meseci, a posebno posljednjih nedelja, meni potpuno u onome što se govori, načinu kako se govori, to je žal za dobrim starim vremenima. I odmah da kažem, u vlasti, glavni urednici, direktori, visoki funkcioneri, to su uglavnom ljudi iz tog vremena ili mlađani funkcioneri Srpske radikalne stranke i Socijalističke partije Srbije. Gde smo u Zorane danas? Pa, ovo što je rekao Ivan, šta bi Zoran rekao danas? Bila bi potpuno drugačija situacija.
Da je Zoran živ, danas bi Srbija slavila 10 godina članstva u Evropskoj uniji, a kriminal na ovaj način koji danas imamo i onaj kakav je bio u ta neka vremena bi bila prošlost. A priča o slobodnim medijima bi bila potpuno paseja, bi mediji naravno bili slobodni kao što su bili od 2000. do 2003. četvrte, možda i nešto malo kasnije. A vladavina prava bi bila apsolutna, jer tu nema nikakve sumnje da... Gde smo danas? Danas smo tamo gde smo bili u 90-ima, samo što se promenilo vreme malo. Imamo sreću da za razliku od Miloševića koji je bio lud i hrabar, Vučić je lud i kukavica. I to je bolje. Jer on ne sme da počne rat. Pa mi zato sada nemamo rat. Ni sa kim. Ali sve drugo što je bilo u 90-ima, čak i ti isti ljudi. I taj isti Dačić, i taj isti Vučić, i taj isti Vulin, i ima ih još desetak, sa istim lažima, sa istim pričama, sa istom zloupotrebom položaja, državnog novca, medija. Priča da se sprema njegovo ubistvo, priča da su oni organizovani, pa što ih niste pokapsili, da je prisluškivan. Pa naravno, ili je prisluškivan, ako jeste, onda keramičar iz Kruševca treba podnese ostavku odmah i da se pokrene krivični postupak protiv njega, jer on je odgovoran po zakonu. Šef BIA je odgovoran za zloupotrebu BIA. Ako se spremalo nešto iz Ugopoka, pa je tamo bilo neko prisluškivanje, kriv je ministar unutrašnjih poslova, koji je, koliko se sećam, potpredsednik Vučićev u njegovoj partiji. Da. Prema tome, to što imamo danas, to vađenje te ovo mi sprema ovo, ovo mi sprema ovo, to su takve gluposti, takva zloupotreba položaja, zakona i svega, da smo mi, nažalost, osim što smo 30 godina stariji, u 90-ima. Dokazano je i pravosnažnom presudom presuđeno da je država praktično ubila Zorana Đinđića, odnosno članovi Zemunskog klana uz pomoć ljudi iz državne bezbednosti, jedinice za specijalne operacije i tako dalje. Sada imamo ovo, rekli ste, nećemo pričamo i ne postoji analogija, ali evo, nikada nismo saznali političku pozadinu ubistva Zorana Đinđića i sada u ovome što gledamo prethodnih dana, što se dešava i sva ova saslušanja i dalje, i tu nemamo ni jednog političara. Uglavnom su to neke strukture, neki ljudi koji su radili u MUP-u, koji su neki uhapšeni, neki samo saslušani, neki bliski saradnici, ali ne političke figure. Pojavljuje se u medijima, u tabloidima, ne znam, te jedan ministar, te drugi, spekuliše se ko bi tu mogao, da li je to sukob ili nije. Ali zato vas pitam, o toj političkoj pozadini nečega i toj vezi, jel kao definiciji organizovanog kriminala i sprezi između kriminalaca i ljudi na vlasti? Advokat Srđan Popović, koji je inače zastupao majku, sada nažalost već pokojnu, Zorana Đinđića i sestru, on je tražio, on je bio poznat pravnik, on je rekao da možda treba izbjegavati reč, mada je se ona uobičajena i vi ste upotrebili politička, on je rekao puna istina. On je rekao to bi pravno gledano bilo tačnije. On je podneo prijavu i on je očekivao da će tužilaštvo da postupi, nije postupilo. Znači on je čovjek upravo kao pravnik, jeli, u ime majke i sestre. Ništa se nije dogodilo, nije bilo spremnosti. Jeli. Međutim, moram da kažem da kada već govorimo o toj nekoj analogiji, nije to isto. Mi smo, kada je došlo do ubistva premijera, mi smo išli do kraja. Dokle smo mogli. Tada je bilo jako teško čak i to suđenje održati, formirati predmet i tako dalje. Ako se dobro sećate, tadašnji ministar unutrašnjih poslova Jočić je tražio da se taj sud rasformira. Šta će nam takav sud dovoljni? Bilo je užasnih opstrukcija. Ministar pravde je posebno, koga danas ljudi i ne pamte, Stojković. Stojković posebno je opstrukciju pravio. Znači, mi smo se suočavali sa jednom opstrukcijom ozbiljnom. Ovde nemate opstrukcije u smislu Vučić drži vlast. Ali kad vi meni sad to kažete, šta je, ko je od političara umešan, pa oni sami govore su umešani političari. Tabloidi za koje mi znamo, već 7 godina, da ih oni kontrolišu. Pa sad nećete mi reći da je neki vaš gledalac zapanjen, ono što sam rekao, ili kaže, vidi Žarka, Kuraća priča koje šta. Naravno da mi to sve znamo i svi znaju da tabloidi vode kampanje. Ne svi, ali većina. Oni govore da su to dva ministra. Ali ni u jednom trenutku nemate nikakav odgovor. To je ogromna razlika.
Zašto nemate taj odgovor? To je jedno pitanje koje možemo u emisiji otvarati i vrlo je zanimljivo. Zašto, na primer, kad se govori o prisluškivanju, oni tvrde da je predsjednika države Vučića prisluškivao UBOPUK. Mi smo izmenili zakon. Tada je bija državna bezbednost vrištala, skakala, nije htela da iko... To su takozvane tajne... To su tajne detalje, to je prešlo u viši sud. To su takozvane tajne mere. Međutim, bija je dužna, ona ima kontraobaveštajnu službu, ona je dužna da to otkrije. Da štiti predsjednika. Pa šta će vam onda tajna služba? Svaka zemlja ima taj, ima i Švajcarska, i Finska, i najfinija zemlja na svetu, i Norveška, štite zemlju od terorizma, od droge velike i tako dalje. Šta će mi onda ta služba kad ona tako nešto ne može da otkrije? Pritom, nije da ne radi ta služba. Naravno, Gašić je tamo politički postavljen, on čovjek nema veze s tim. Ali, na primjer, čovjek koji faktički vodi službu, zove se Parezanović, on zove tamo vlasnike privatne televizije da ih ispituje. Pazite, to u sedištu bije. A ko je stvarni vlasnik televizije privatne? Kakav imaš ugovor i tako dalje? Ja ne znam da je to zapisano kao delovanje bije. Niko tamo nije podneo ostavku. Niko nije pozvao na odgovornost. Znači, ti ljudi ne rade svoj posao. I sada da stvar bude završena, ono što znam iz medija. Upravo načelnik te tokobre službe je na predlog navijača postao član uprave Partizana. Imate na tribinama jednog od nižih funkcionera, ali funkcionera žandarmerije. Znači, ti govoriš o jednom klanu koji kolje, ubija, seče, vadi glave, vadi oči, a istovremeno ti ljudi sede na tribinama pored, nalaze se u bliskim odnosima ili nekim relacijama sa... Ja ne mogu to sve da shvatim. I ti sve vreme se praviš da se to nije dogodilo. Ničiji odgovor. Proziva se nekoliko ljudi. Naravno, ta Dijana Hrkalović, koja inače bila zamenik ministra unutrašnjih poslova, ali niko ne pominje ministra. I samo jedan puta se predsjednik države na njega osvrnuo i rekao je... Pominju neki mediji, neki političari. Ne, ne, mediji, ali je predsjednik države rekao on je imao i dobre i loše stvari, ali mnogo više dobre. Da, ali imao i onu izjavu da se on teško odriče nekoga, ali kada odluči da se nekoga odriče. Znate šta, ali dobro, samo bih rekao ovo, da ne bude, da nisam rekao šta mislim na kraju, samo jedno rečenje. Moje jedino tumačenje je da su oni svi jako povezani. I to je, znate, kao kad slažete one Lego kocke. Ako izvučete jednu kockicu, boji se da će konstrukcija pasti. Očigledno se neko boji šta bi neko drugi mogao nečemu... Ja nemam drugo razumno objašnjenje, nego da očigledno kao za kartaškim stolom niko ne zna kakve karte ima onaj drugi. To je moje jedino objašnjenje. Znači, još jednom, svaki dan se pumpa priča o zaveri, a vi nemate aktere, vi nemate... I sad su Solomonski rekli, to će tužilaštvo sve da uradi. Znači, šef države koji svemu ima mišljenje, koji spasava decu iz snega, koji ima sve podatke o svemu što se zbiva, koji spojavljaju praktično svake. On jedino u ovoj stvari je rekao, pa ne bi ja o tome, ja bi to dao tužilaštvu i tako dalje. Dakle, to je u nekom trenutku rekao, ali direktno je pominjao imena i iznosio dokaze i govorio... Rekao je da sve zna i da se sve da objasni i da zna detalje. Rekao je da će biti nakon veštačenja, tako da mešao se ono što mu zaista nije posao i izlazio iz ustavnih ovlašćenja. On je rekao, ja znam... Što radi već dugo. Znate, podsjeća me na, ima jedna stara prednata anegdota, češki premijer stalno govori, imam plan, šta će biti ako nacisti napadnu Čehoslovačku, pa kad su nacisti ušli, on je pobjegao avionom, pa su Česi rekli, a taj plan bil jeroplan. Plan je bio jeroplan, ja ću da pobegnem. Znači, ima plan i sve zna, ali to je jedina stvar koju nam nije objasnio. A kako, gospodine Živkoviću, vama deluje to kada čujete, i to su neki mediji tada poredili, ovo hapšenje grupe Veljka Belivuka sa Sabljom, i to je najveći uspeh srpske policije od tada? Prvo, i vi ste rekli, to se ponavlja, da je Zorana ubila država. To nije tačno. Znači, njega su ubili kriminalci. I ljudi iz državnih struktura, iz državne bezbednosti. Da, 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 ali to ne znači da je to država. Kad kažeš da je država, to znači da je kao neko na nivou države pravio plan. Naravno da nije. Ono što je ostalo nedorečeno, to je ta politička pozadina, odnosno inspirator tog ubistva. I naravno da je meni žao što to nismo mogli da otkrijemo, ali je to pitanje da li je to moguće da se lako ili bilo kako otkrije. Ko je politički inspirator atentata na Kennedy-a? Na Alda Mora, na, kako se zvaše, švedski premijer. A dobro, tamo nisu naši... To je teško otkriti, zato što niko neće da vam ostavi ni napismeno ubi ga, niti će da nađemo svedoka koji će to da potvrdi. Ono što je moja bila pretpostavka, koja je imao najveći motiv i mogućnost da organizuje ubistvo Zorana Đinđića, to je klan Milošević.
da li Milošević lično, da li njegova porodica, da li širi klan njegov, ali on je imao motiv zato što im je Zoran srušio carstvo, bajku o tome da su oni najbolji. I pored toga je naravno i sve što je rađeno posle urađeno na takav način. Naravno, to nije dokazano. Poređenje sa Sabljom je kao da poredite, ne znam, ono, laki kašalj i tuberkulozu. Znači, ovde je uhapšeno 15, koliko sam shvatio... Preko 20, nisam tačno sigurno, 20 dvoje. Neka je 30 njih, koji su optuženi za... Pa ni za šta još nisu optuženi. Ali idu tu neke razne priče. Da li su oni bili povezani sa... Vlastima, naravno da jesu. Ja sam se sa njima sudarao onog dana kad je bila promocija Vučića, kad je izabran za predsednika. Mi smo hteli da odemo iz Nove stranke sa Terazija do Savezne skupštine. U onom podzemnom prolazu su nas sačekali ti ljudi, zajedno sa policajcima u civilu. Prema tome, to je ta ekipa. To su ti, oni su radili zajedno. U Sablji je rešeno nekoliko stotina krivičnih dela. 80 kilograma heroina je samo rešeno. Da ne pričam o skoro 2 miliona komada municije, nekoliko hiljada dugih i kratkih cevi. Privedeno, evo imam tu podatke, 11.665 ljudi. Zadržano u pritvoru 2.200 i nešto. Podnete krivične prijave protiv njih 3.560 za 5.000 krivičnih dela protiv 3.900 pojedinaca. I dobar deo njih je osuđen posle toga. Bez obzira što ide priča da su neki kao naplatili velike odštete što su bili hapšeni bez osnova, to nije tačno. Možda bilo je dobro, bilo je toga. 30-ak. I ima jedno ali u tome, a to je da je njima advokat bio neko ko je postao ministar pravde posle toga u Koštuničinoj vladi. I mahom su to bili ljudi iz okruženja Vojislava Koštunice. Tako da ne ulazimo u te stvari. Sablja je uništila kriminal u Srbiji, ne zato što sam za to bio zaslužen ja, kad tad sam bio na vrhu te neke izvršne vlasti. Moja uloga je bila da pozovem jednog jutra, neposredno sutra dan kad sam ušao u kabinet Zoranov, ljude iz BIA, iz tužilaštva, iz policije i da im kažem, ljudi, radite svoj posao. Ako vas neko dira, ako vam neko smeta, javite mi. Nisam ja ni analizirao ko je koga ubio, niti ko je koga opljačkao, niti ko je koga kidnapovao, niti ne znam šta. Samo sam rekao, radite svoj posao. I to je dovoljno. To je apsolutno dovoljno. U tom trenutku ta Sablja je trajala manje od 40 dana. I vanredno stanje je bilo uvedeno samo zato što neki zakonski propisi nisu bili adekvatni situaciji, pa dok nismo promenili, moralo je da bude vanredno stanje da bi mogli da pritvor traje duže. Znači, nakon toga je poverenje građana u policiju otišlo duplo više nego što je bilo. A 79% ljudi u Srbiji je davalo podršku tome što je tada rađeno. Daj Bože da će da bude 5% Sablje ono što najavljuje Vučić, mada naravno da mu ne verujem, jer iskustvo je takvo da mu ne treba verovati. Ali okej, neka otkriju bilo šta, neka reše prvo ko je njega prisluškivao. Kako to nije znao ministar policije? Šta je Taher Kalovićka? Šta su masa nekih likova koji se tu pojavljuju, koji su kao neki veliki magovi zaštite bezbednosti, a u stvari sad vidimo da oni koji su ih tako predstavljali, sad o njima govore sve najgore. Znači, to mora da bude rešeno i građani Srbije moraju da dobiju odgovor na to. Da li su to Vučićevi kriminalci koji su mu odbili poslušnost u poslednjih par nedelja ili meseci, ili su to kriminalci nekog ministra unutrašnjih poslova, sadašnjeg ili prošlog, ili neke službe. A verujete o to, na primjer, on je juče pričao u 2 sata ujutro je bilo u Abu Dhabiju kada se uključivao na televiziju jednu s nacionalnom frekvencijom, pa je pričao o tome da je to možda došlo do neke ucene. Da je neko pokušao da uceni predsednika i da je onda on rešio, odnosno država, da se sa njim... A koga je ucenio? A o čemu pričaju? Koja je potreba da odete kod svog šefa na rođendan tamo negde u Abu Dhabi? To je poseta. Znači, to je da se pravi žurka tamo. Verovatno isto bez
maske, ali bolje da maske padnu iz nekih drugih stvari, ne samo zbog korone, pošto ima ogromnih maske koje su tu pokrivene. Znači, to je jedan skup, ajde da ja budem slobodan, ljudi koji bi volili da dokažu svoju nevinost, ti koji su se danas i juče skupili tamo, a posebno Vučić, koji ima potrebu da u dva noću, tamo je dva noću bilo kad se on ovde javio, objašnjava nešto što je i dalje ništa. Je li on rekao neku novu informaciju? Na osnovu čega on, gde to, kako on to čuje u Abu Dhabiju da se ovde nešto dešava? Znači, to su katastrofalne stvari, a mi danas, kad je počelo to, pre dve nedelje, šta mi znamo? Ne znamo ništa. Vidi smo dva tela za koje on kaže da je to telo, rekao ime i prezime, majka tog dečka je rekao da to nije njegovo telo. Znači, ništa se ne zna, samo se pravi jedna galama. Zašto? Zato što je toliko prljavog veša urađeno za ovih 7-8 godina. Koliko para? On je rekao da je kupio 1000 ovih respiratora na početku prošle godine. Gde su ti respiratori? I koji će nam đavo 1000 kad tek danas je preko 200 otišla? A u magacinu u Krnješevcima, ako se ne varam, tamo bi trebalo da je centralni magacin. Ajde da vidimo gde su ti. Ajde vidimo da li idemo u Milano na šaljemo žene na šoping. Dobro. Ili treba da radimo... To nije, kako bih rekao. Vratit ćemo se... Ne, ali to je sve... Pazite, kriminal nije samo skidanje glave. Kriminal je i krađa novca. Kriminal je zloupotreba i primitivizam. Zbog čega je Srbija morala to da gleda u direktnom prenosu na toliko televizija i zbog čega je uopšte moralo da sede premijer, predsednik i ministar policije da to pokazuju, a da nigde ne vidimo ni jednog predstavnika tužilaštva, da nam niko o tome ne govori od institucija. Bila je, gospođa Dolovac je bila na... Bile su dve stvari. Jedno je sastanak bio, taj prošireni... Ne pričamo o sastanku, pričamo o konferenciji gde su prikazane odsečena glava. A nije bio ni ministar unutrašnjih poslova na konferenciji. Bio je pored predsednika. Ne, ne. Jeste. Bio je i na konferenciji. I on se obraćao. Izvinjam se što pobrko. Hoću da kažem sledeće. Vi imate jednu priču bez epiloga. Kad kaže epilog, ne mislim sudski epilog koji je jedini koji u pravnoj državi ili bilo koje državi ozbiljnoj moguć. Vi ovde neprekidno govorite da sve znate. Već pre nekoliko godina je on govorio da ga neko prisluškivao. On i tada nama nije rekao koga je prisluškivao. Imali smo i pokušaj državnog udara i oružja u Jajnici na svašta, ali nikad ne čujemo, ne dobijemo epilog toga. Mi ništa ne znamo više o tom oružju u Jajnici. U redu. Aj, recimo da nije utvrđeno čije je oružje, koje je oružje, čije otici, koje je dono i tako. Ajde. Ali sada opet imate priču o prisluškivanju. Kaže se da ga je prisluškivala ova uprava za borbu protiv organizovanog kriminala. On je vrlo jasno rekao koga je prisluškivao. On je rekao da su mu doneli policajci koji njemu veruju te materijale. Posle kažu ti su materijali uništeni. Verujte, ja dosta pažljivo to čitam. Jer sam ja, Zoran Đinđić je posle pobune Crveni beretki na autoputu u Beogradu, koja je bila krajem već 2001. To je bilo u stvari njemu prva ucena, pokaže da on nema pravu vlast i da koju je Koštunica podržao. Rekao je, sećate se, pekari u belim mantilima, normalno je da je to sindikali, da s oružjem dođe s kamerima. Pa to je prvostepena presuda. Ja sam bio na tom suđenju kao svedok tužilaštva, posle na ponovljenom suđenju oni su oslobođeni svi. Dakle, kad izađeš, ja sam sećam da sam rekao, ja da sam sadašnja vlast, ja bi jako bio uplašen kada sud izjavi da kada oružana jedinica izađe na put sa oružjem, da je to ništa, da je to sindikalni protest. Pitao sam u kojoj normalnoj zemlji se to zove sindikalni protest. To je bukvalno oružana pobuna. A oni su rekli to bi je sindikalni protest. Sve sa oružjem i kamen. Ali ovo sam teo kažem, to je presuda suda. To da vidite kako izgleda naš pravosuđe u jednom delu. Ali poenta je ovoga što ja ću kažem. Vi pokazujete obezglavljena tela. Nesumnjivo je taj klan bio krvoločan i kriminala. Razmere ti zločina će valjda biti utvrđena suđa. Ja ne sumnjam u to da su oni stvarno te stvari radili. Moje pitanja su sasvim druge vrste. U kom trenutku ta grupa počinje da raste? Šta je ubistvo tog Saleta Mutavog? Ko je taj čovek? Da li je tačno da se on imao podršku nekih struktura? Nijedan odgovor nemate, a onda ovako lapidarno kažete pa dobro, to ćemo na suđenju sve utvrditi. A istovremeno šef države neprekidno kaže ja sve znam. Sve ja znam. Zna da su mu prisluškivali brata, zna da su mu prisluškivali sina, što je neverovatno, to je mladić. Znači, sve su mu, i oca je rekao, znači muški deo porodice, i on kaže, ja to sve znam, i onda sve na tome stane. Dakle, samo ovo vas pitam, u koje zemlji, kad se dogodi ovakva stvar, nije odgovor ministra unutrašnjih poslova i direktor Nacionalne službe bezbednosti? Ja bih voleo da mi to neko odgovori, koja je to evropska zemlja
u koje bi sve ostalo kao što je bilo. Drugim rečima, ja ne dam moje kadrove. Pa ne daš tvoje kadrove, pa što onda počinješ uopšte? Više puta je on to ponovio. Hvala vam na ovom delu razgovora. Ovde pravimo kratku pauzu. Ostanite u N1. Žarko Korać i Zoran Živković, večeras u 360 stepeni. Kako, gospodin Živković, pomenuli ste i vi, gospodin Korać, više puta Slobodana Miloševića, naravno, kada pričamo o svemu ovome. I sada smo, evo, u 2021. godini, 18 godina od ubistva Zorana Đinđića, se povela danas, na godišnjicu njegove smrti, polemika o tome kakva je njegova uloga u istoriji. Sad imamo tu gomilu nekih od jutros na televizijama, stacionalnom frekvencijom, analitičara, političara koji pričaju o njegovim uspesima i o tome kakav je on bio političar. Sa druge strane imamo neke ljude iz opozicije koji naravno pričaju nešto potpuno drugačije. I kako to vama deluje? A ono što u stvari hoću da vas pitam jeste zašto se Aleksandar Vučić nikad nije ogradio od politike Slobodana Miloševića? Zato što je to njegova politika. Samo što je on procenio da nije baš popularno da za celo njegovo biračko telo to da on bude glasnogovornik, da se stavi ispred te politike i dan danas. Inače, naravno, ti koji pričaju sad o Miloševiću u njegovoj istorijskoj ulozi, to je onaj isti Milošević koji je pobedio NATO pakt, koji je spasio Srbe u Kninu, Srbe u Mostaru, Srbe na Kosovu, koji je napravio tramvajem u 21. vek ili šta je već bilo, koji je preporodio, isto kao što Vučić kaže da smo prvi u Evropi po napretku, tako već smo i tad bili. Znači, to je jedna laž koja se ponavlja svaki dan. Današnji dan je umro na današnji dan, pre koliko peš, ne sjećam se. Na nesreću na današnji dan je i Dragan Nikolić, ono glumac, pa ja se tog dana sećam zbog toga, ali Milošević je jedno onako prljavo, crno vreme Srbije koje treba zaboraviti što pre. I što se taj Dačić nije sećao Miloševića kad je bio u koaliciji sa Koštunicom, kad je bio u koaliciji sa još nekima, nego se sad, posle 15-16 godina, setio toga. To što je uradio Milošević tada je temelj zla koji je posle razvijen preko Šešelja i danas preko Vučića, Dačića, Vulina i tih ostalih ljudi koji ne zaslužuju da se njima bavimo previše, ali nažalost su vlast danas u Srbiji. Prema tome, ko priča o Miloševiću nešto dobro, taj nije normalan. To je bolestan čovek koji time što razmišlja na takav način kreira katastrofalnu budućnost svoje dece, a samim tim i ove države. Zašto, gospodine Korać, Aleksandar Vučić ne kaže da to nije politika koju on vodi, a deluje da smo se vratili zaista na to da nismo ni blizu Evropske unije, ono što je gospodin Živković pričao na početku? Pa, ako gledamo formalne kriterijume, godinu i po dana nije otvoreno ni jedno poglavlje. Primjer, radi Crna Gora je najdalje bila otišla, otvorila je sva poglavlja, privremeno zatvorila tri, mi nismo ni otvorili godinu i po dana neka, čak i neka vrlo jednostavna poglavlja koja nisu toliko politička. Zato što je svaki političar ima neke svoje karakteristike, znači sve su to rašti ljudi, jel? Čak i kad hoće da imitiraju neko drugo političar, ipak je to uvek drugi čovek, pa i politika dobije neku razliku. Vučić ima jedan način koji je vrlo neobičan i malo ljudi zna. On radi fokus grupe, to su grupe ljudi koji ga podržavaju, on radi ta istraživanja čak dva puta dnevno, i prepodne i popodne. To je naravno legitimno, odmah da kažem, svako to može da radi od političara. I on u stvari jako mnogo reaguje na svoje biračko telo. I vi ćete vidjeti da on nekada prepodne kaže jedno, a popodne kaže ispravljeno. Ali on zbog toga je ispravljao, zato što je loše ili relativno loše njegovo biračko telo to prihvata. On šalje jednu poruku, ako mogu tako da kažem, u tom nacionalnom i nacionalističkom korpusu jako široku. Ako mogu da kažem, za svakoga po nešto. U tom smislu malo liči na Slobodana Miloševića, koji takođe u jednom trenutku, u drugom, jednom vremenu i u ratu, takođe pokrio ogroman deo biračkog tela. Ali za Miloševića je bio, izvinjam se, i Savez borac. Što je bilo neverovatno. Rušitelj Jugoslavije dobio podršku ljudi koji izborili za tu državu, pa je napravljeno ono neko nezavisno udruženje boraca da se prosto razlikuje. Vučić ne radi baš tako, ali on šalje tu poruku. I naravno, on neće
nikada da kaže, e, ja sam sad Milošević, jer u tom njegovom biračkom korpusu ima i oni koji nisu voljeli Miloševića, koji su tu nakaradnu tezu branili da je on u stvari komunista i tako dalje. Ono što sad hoće da se legalizuje danas, a neće uspeti, to je da je on u stvari bio čovek dobrih namera, ali loših rezultata. Da kažem nešto što je po mojom mišljenju ključ svake politike na ovom svetu. Apsolutno svake, od kad postoji politika, znači od antike. Politika se procenjuje isključivo na osnovu svojih rezultata. Englezi danas misle da je njihov najveći političar u istoriji bio Winston Churchill, koji je one 40. godine, kada je, dobro, još nije napadnut Sovjetski savez, ali je najveći deo Evrope pao, on u parlamentu kaže, mi ćemo se boriti, Engleska je na ivici gladi, jer Engleska nema nikad dovoljno hrane, ona ima previše ljudi, premalo obradive zemlje, I on je na ivici da kolaps doživi Engleska. On kaže, ne, mi ćemo se tući, onaj čuveni govor koji Englezi misle da je možda najveći njihovoj istoriji. A zamislite, Engleska izgubila rat i da su je Nemci okupirali, onda bi Churchill ispokriva. Znači, Churchill, oni ga cene zato što je ta politika dovela... E sad, još jedno, Milošević... Ali je izgubio na izborima onda posle rata. I vratio se na sledećim izborima. To je. Znači, još jedno, politika Slobodana Milošević ima katastrofalne rezultate. Koji su njegovi, ja lično mislim, i motivi loši, ali to je sad, možemo raspraviti. Znači, nema nikakve sumnje da svoj, što god je on dotakao, to je bila katastrofa. A nemojte sad ja pričam kako izgleda 93. od najveća inflacija. Leševi, ubistva, logori, mrtvi, zločini najstrašniji, zlikovci koji postaju nacionalni heroji. Još jednom, sramota je da ljudi koji su danas u politici, a ja se podsjetim, Socijalistička partija Srbije je koalicijni partner Vučića. Znači, ona je u koaliciji. Da ona danas izlazi, dobro, pre svega Mrkonjić koji služi Dačiću za tu vezu sa tim glasačkim telom, starijim SPS-a, da se oni ne usuđuju da kažu to je jedna katastrofna politika. Počinju da pričaju o dobrom Čiki koji je hteo sve najbolje da sačuva Jugoslaviju, a eto, nije mu se dalo. Jeli? E sad, ako neće da se ogradi od politike Slobodana Miloševića, da li Aleksandar Vučić pokušava bilo šta da kopira od Zorana Đinđića? On sebe vidi kao spoj cara Lazara, Miloševića, Tita. On o sebi misli da je on apsolutni genije koji nikad nije rođen. On kad kaže koliko je urađeno autoputeva, on govori da je uradio više nego Tito, što je naravno laž. Pola tih autoputeva koje je on uradio, kao on uradio za ove 7-8 godina, je bilo dogovoreno kod prethodne vlasti. Još u vreme kad se ja bio premijer, kamoli. Da, kopira ono kod Zorana, što je kod Zorana postalo prihvatljivo za veliki broj građana kad je ubijen. Zoran je dan pre ubistva imao rating 6,1%. I onako neki bi rekli u nekom crnom humoru da je u Srbiji najbolje da si bivši političar, još ako te ubiju, onda si popularan. Pošto Zoran je, nažalost, postao prihvaćen tek kad je ubijen. I onda su mnogi ljudi razumeli tu vrednost njegove politike koja nije bila politika glumatanja i demagogije, nego operativna politika, ovo što je Žarko pričao malopre, da ti ostvariš nešto, da vratiš Srbiju u svet, da podižeš privredu, da počneš privatizaciju apsolutno čistu. To što se dešavalo posle kod Koštunice, to je druga priča oko privatizacije. Da se pomeriš. Jedini rat koji je dobijen od 45. do dana današnjeg, a u kome je učestvovala Srbija, je gušenje pobune na jugu Srbije 2000. i 2001. godine. To je urađeno tada sa najmanjim mogućim nivom žrtava i to se nikad nije ponovilo. To je konačno rešenje. I ti Albanci dole žive sad normalno i Srbije žive normalno. E, to su stvari koje ostaju za večnost. A on pokušava da iskopira neke detalje, da vadi neke rečenice Zoranove. Zgrožen sam što su neki ljudi bliski Zoranu i čak i vrlo bliski sebi dozvolili da za šaku dolara ili čega već kažu da ih Zoran, da ih Vučić po svom entuzijazmu podseća na Zorana i tako nešto. Ja sam jednom čoveku koji je to rekao, iz kojim sam ja bio prijatelj jedno 10 godina, 7 minuta sam ga psovao na najgori mogući način, a tad ga više nisam video niti čuo. I nije jedini. I to je nedopustivo, to je katastrofa. Ali poređenje Zorana Đinđića i Aleksandra Vučića, to je, kako da vam kažem, kao poređenje jedne biblioteke na najboljem univerzitetu na svetu sa jednim đubrištem gde su
Informer i druga đubrad od juče bačena. Znači, to je. To je nespojivo. Reći će neki da, i ovde su slova, i ovde su slova, i ovde je papir, i ovde je papir. Da, ali te rečenice, taj sadržaj, te posledice su neuporedive sa ovim đubretom kojim imamo danas. Vi vidite, gospodin Korać, nešto... Pa on je pokušao da se okrne i Đinđićevom biračkom telu. U skladu sa onim što sam rekao, on pokušava da pridobije različite delo biračkog tela. Srbije je politički složen. Nije to baš tako da je naše biračko telo jednoznačno, jeli, po svojim uverenjima, vrednostima, političkim. On pokušava, ali u tome uglavnom ne uspeva. On je pokušao jedan broj ljudi koji su bili saradnici Đinđića da sebi približi i s nekima je uspeo. Znači, to je na nekom personalnom nivou. Znači, evo, ovo je bio, to je, kao bi rekao, zakon asocijacije. Ovo je bio sa Đinđićem, evo sad je pored mene, drugim rečima. Znači, to jeste bio njegov pokušaj koji, po mišljenju, zapravo nije uspeo. Mnogi ljudi su na to loše reagovali i rekli su napadao si ga dok je bio živ, što je on priznao, ne mogu da kažem. Znači, najstrašnije ga je napadao. Ja znam što je meni, recimo, sve Vučić govorio u promenetu, dobro, to je politika, nema nikakve veze. Sam je rekao da se veselio kad je pa rekao je da se napio, rekao je da se napio, nije rekao da se veselio i to jeste ostaje. Pa Šešelj je rekao da se veselio. Pa znam, dobio je nagrada i ulicu je dobio Tijanić koji je rekao ako Đinđić preživi, Srbija neće. Dakle. U Srbiji može da prođe šta god hoćete, znate, ovo je zastrašujuće, ova zemlja, kako ne pamti ljudima ono što je najveći pad njihov, moralni, politički ili nešto drugo, kao i s Miloševićem. Znači, on je pokušao pridobiti to biračko telo i po mom mišlju uglavnom nije uspeo, I on je hteo da proširi biračko telo i ja mislim da bi on vrlo rado neke te intelektualce, te neke ljude, konačno neki su dolazili kod njega, razgovarali s njim, on je pokušao da, ajde da kažem, da dobije podršku u tom delu. Zoran Đinđić je imao uglavnom taj deo, jedan jako proevropski, mislim da nije uspeo to. I ajde da se vratimo sada na ovu priču. Vi ste malo pre rekli, nije država ubila Zorana, ali zbog čega i šta je? Ja odmah da odgovorim, da ne bude zabune, mi smo prijatelji. Ja mislim da je bila država i to Miloševića država u kako bi rekao, sukus. Srž Miloševića država je ubilo. Dobro, ali kad se kaže država, to se misli na aktuelnu državu. Pa ja zbog toga kažem da to... A ti hoće da ja sam teo sada da se vratimo na tu priču o službama. O službama bezbednosti u ovoj državi, o policiji, o vojsci, o tim jedinicama. Tad je bila jedinica za specijalne operacije, žandarmerije. Ona je pripadala državnoj bezbednosti. Pripadala državnoj bezbednosti. I sada ponovo gledamo da se hapse ljudi iz policije, da su to ponovo, ne znam, u ovoj aferi prisluškivanje, tu su juče MUP izdao saopštenje, desetine policajaca saslušane u vezi sa tim. Zbog čega Srbija nikada nije ni tada, posle ubistva Zorana Đinđića, na primjer, rešila problem u službama, u tajnim službama, u javnim službama, uopšte? Ja mislim da jeste taj problem rešen, jer otkrivanje njegovih ubica i otkrivanje mnogih drugih krivičnih dela u akciji Sablje su posljedica toga što su tada na čelu službe, na čelu tužilaštava, na čelu policije bili ljudi koji su radili svoj posao. To znači da su radili profesionalno ono zbog čega postoje sve te službe. Kako se onda to vratilo nazad? Kako se vratilo nazad? Da. Pa tako što su se posle toga igrali. Kako možete da stavite nekoga da bude šef službe koji nema veze sa tom službom. Znači, služba nije Narodni muzej, pa da neko može da bude opšte obrazovan, a ovaj nije ni opšte obrazovan, pa da on može da to je biznis, to je posao, to je jedan profesionalizam. Vi morate da organizujete tu službu. Ta služba mora da ima svoj plan rada. To nisu stvari kao to je tajna služba, ćuti, ne pitaj me. Ja sam jedno vreme bio u poziciji i kao ministar i, nažalost, kasnije kao i premijer da mogu da utičem. I to se, naravno, zna se kako radi služba. Služba na početku godine napravi plan rada. Tačno se zna šta treba da radi. Nije to, ajde, nešto ćemo da vidimo. Evo, imamo tu jedan primjer, recimo, poneo sam to da vam pokažem. 2003. godine smo uradili, ovde piše, albanski terorizam i organizovani kriminal na Kosovu i Metohiji. Tamo je bilo katastrofa stanje godinama. Niko nije uradio to pre nas. Ovde su svi ti koji su tada bili i teroristi i kriminalci su opisani. Mere, šta da se radi sa njima. Ima na početku tačno jedna karta ko je s kim povezan. To je jedan od primjera šta je radila služba. A posle toga služba je
služila da laje ljude, da ih ono najgore priče. Ja sam imao tu priliku da vidim svoj dosije. Tamo sve piše, sve što piše u njemu na 2200 stranica je tačno, osim zaključka. Gde piše na svakom listu, svakog dana, neki moj Luka Laban, kome sam ja bio posao 6 godina, jedan čovjek, piše, čime, bez obzira šta piše, govori što je tačno, čime je dokazao da i dalje nastupa sa pozicija srpskog ekstremizma i terorizma. Optužuje me da sam izdajnik, da sam saradnik stranih službi, da na sve prisluškuje. A onda me posle kaže da sam ja nacionalica. Čekaj, to je, ne mogu, nije bilo sve. Đinđić je bio NOS, je bila skraćenica Nemačka obaveštajna služba. Koštolica je bio AOS, teo je da se ubije kad je video da ga služba vodi kao američku službu. I tako dalje. Ali, hteo sam da kažem, služba radi u skladu sa političkim uputstvima. Tako je. I to je ključ. Tako je. Ja sam ipak htio da vas pitam. Ima ono mišljenje koje je uvrženo da je služba u stvari najozbiljnije preduzeće u Srbiji. I da onda kada služba odustane od neke političke opcije, da onda kreću da isplivavaju podaci o nekim političarima, da se onda u stvari dešavaju promene u Srbiji. Evo ja ću navesti jedan primer koji nije neka tajna. Samo ljudi vjerojatno nisu opisani o tome. Tek kad je došao Tadić, doveo novog direktora BIA, onda je posle 2 nedelje uhvaće Radovan Karadžić. Znači, onaj koji je vodio službu pre toga je sasvim svesno skrivao Radovana Karadžića, uzgredi Ratka Mladića, jer tadašnji premijer nije to da uđe u srpsku istoriju kao čovek koji je njih dvojicu uhapsio. Znači, ovo što sam ja rekao, se može i pisan, NIN je pisao, pisali su ovi ozbiljniji nedeljnici o tome. Drugim rečima, interesantno je pitanje zašto nikada BIA nije imala instrukciju da se bavi ovom grupom kriminalaca. Ja lično mislim da postoji ogromna politička odgovornost nekog ko danas vodi državnu bezbednost, jer u najmanju ruku... Misliš na Nevolju, da bude jasno. Na njega. Na ovu sada grupu. Ma slušajte, tužno je da se bavimo jednim sitnim kriminalcem bez škole koji je na kraju postao jedan kasapin naravno u želji da isto kao što je krenula ovaj zemunski klan, da osigura sebi celu Srbiju kod tržište narkotika oni to, i drugog kriminala, jer se tu mnogo zarađuju. Ali je definitivno, kada govorite o uspesima države, vi se sada suočavate s time da ljudi koji vode organizovani kriminal, nije, policija ima razne delove kriminalistika, to ne možete optužiti ljude kojima to nije posao. I BIA, znate, taj koji vodi BIA ima knjigu o državnim udarima. On se time bavi. Čovjek ima knjigu, ja sam mogu donesen knjigu, da vidite. Ali onda kad predsjednik njegove države tvrdi da je ovde državni udar, njega nigde nema. Pa čekaj. Znači, mi imamo nekompetentne ljude i to je ono što plaši. Ili, što je još gore, su ti ljudi imaju instrukciju da ne diraju ove grupe navijača i sve ovo što je za njih vezano. A to je još gore za sve nas. To znači da vi nemate reakciju na kriminal, nego vidite samo na onaj deo kriminala koji je dobio, gde ste dobili političku dozvolu da se njima bavite. Svaki policajac ko me sluša zna odlično šta sam ja sad rekao. Oni mnogo puta, oni su vrlo profesionalni, i tekako umeju da nađu, neko im kaže, savi to, nemoj to. A to je, ajde da kažemo, dešava se u mnogim zemljama, sem oni možda najdemokratskije, ba da verujem, i tamo po vremenu. Ali ovo je nešto mnogo ozbiljnije. I vi sada vidite po prvi put da se ispituje, uhapsi se čovjek koji je rekao vratimo auto. Čekaj, nemoj da kako bih rekao. Ljudi nestaju. Oni su očigledno stavili kamere. Znači, ne znam da li UBOPOK ili BIA. Mislim da je to BIA radila. Mislim, ne znam. Stavili kamere i onda snimali, rekao, ušao je u kuću. Nije izašto tako. Očigledno ta akcija traje nekoliko meseci, pre nego što je izašto. Moramo, samo ovde da... Znači, još jednom. Mi ovde vidimo ili potpunu nekompetentnost ljudi koji vode neke od ovih službi, ili nameru da se zaštite neke kriminalne grupe. Ovde pravimo još jednu pauzu i onda nastavljamo razgovor. Ostanite u Zenijedu. Gledajte, 360 stepeni. Gospodine Živkoviću, samo da se vratimo kratko na ove službe o kojima smo pričali o tome da li stvari funkcionišu ili ne. Šta treba da se desi u ovoj državi da bismo dobili jedan sistem da se zna ko šta radi? Za rad službe je odgovoran vrh vlasti. U Britaniji, po zakonu... Ali zar ne bi trebalo da ta služba, na primjer, predsjednik države ne bi trebalo da dobija uopšte informacije koje on kaže da ima?
Ako nisu države, stvari koje ugrožavaju pa, nacionalnu usta, bezbednost. Premijer naravno. Sigurno i ministar unutrašnjih poslova, sigurno predsjednik po Ustavu, ako se tiču njega, da, ali generalno ne. A inače, premijer svaki dan dobije od službe, kad je aktivan, otprilike jedno 50-ak stranica šta se desilo i tu nema nikakve politike. Mene su pitali kad sam nasledio Zorana, kao, a da mi nešto oko opozicije, kažem, nima da Zoran od vas tražio to. Ne, ne, nije, nego kao možda vi hoćete. Nisam, ako sam zaboravi. Osim, naravno, ako nije deo nekog kriminala. I boga mi, neki su se tu i bili zakačili za to i bili na ivici da budu hapšeni. I ove što je sad predsednik države je nađen u kontaktu, kao što je sad nađen u kontaktu, sa nekima iz Kruševca. Da, dobro, i on je pričao da je tada prisluškio. Da, naravno, zato što je upao u nešto što je inače bilo već slušano. Kad definišete jasno šta hoćete da služba radi, a to piše u zakonu, samo treba da se tu vide koji su prioriteti. Da li je prioritet terorizam ili organizovani kriminal? Politika? Naravno ne. I to, zato su krivi ljudi iz vrha vlasti. Po britanskom zakonu, MI6 je odgovoran predsjedniku vlade, tačka. Znači, predsjednik vlade je, nema kakvi odbori, kakvi civilni sektor, ne, zna se, to je dobro, zato što kad nešto ne valja, ne možeš da kažeš, pa to je kriv, ne znam, kao što je REM, recimo, za informisanje. Kakav REM? Kriv je predsjednik vlade. On je, njegov posao je da obezbedi da mediji budu slobodni. Tačka. A ti možeš da napraviš i REM i hiljadu nekih drugih igračaka, ali si ti za to odgovoran. Na početku svake godine se pravi plan rada, šta su prioriteti i to se sprovodi. Naravno, treba da stavite dobro profesionalca na čelo službe i da imate sa njim komunikaciju za sve što je neki problem da se javi u bilo koje doba dana i noći bez muvanja sa politikom i sa nekim stradom, nego samo ono što je važno za državu. I onda to radi. Tako smo uspjeli da uništimo taj kriminal kroz Sablju, tako smo uspjeli da rešimo pobunu na jugu Srbije, tako smo uspjeli da Srbiju vratimo i u Interpol, i u Ujedinjene nacije, i u masu drugih stvari. I sad, ajde za kraj, a to je bila jedna od teza na početku emisije. 18 godina nakon ubistva Zorana Đinđića, deca koje su se tada rodila, te 2003. ove godine, postaju punoletna. Sa svim ovim o čemu smo pričali u prethodnih sat vremena, kako vi vidite, gospodine Korać, njihovu budućnost i kako da ih ova država ubedi da treba ovde da ostanu, a znamo koliko mladih ljudi odlazi svake godine? E, sad vam fali u stvari Zoran Đinđić. To je trenutak kad vam on fali. On bi sada rekao, država to smo mi. I on je rekao koliko je svako od nas bolji, toliko će Srbija. Nije Srbija na livadi nekoj, a nas trojica ovde sedimo i ostali 7 miliona građana Srbije. Srbija smo mi. Ako si ti kukavica, ako si ti nepoštena, ako si ti čovek koji ne sklon je da podrži prave stvari, takva će biti i Srbija. Ili ako je većina ljudi takva. Ja bih rekao toj deci, borite se za bolju Srbiju i napravite bolju državu od nas. Mi smo probali, nešto smo uspeli, nešto zaista nismo. Vi napravite bolje. Neće ovi ljudi biti na vlasti večito. Oni su jako mladi. Znate, meni je baba pričala o kralju Petru Karađorđeviću. Ja sam volao strašno babu, jer ona me podigla i dugo je živjela. Ali sam mislio, dobro, ono, baku, pa gde je kralj Petar? Ali to je njena mladost bila. Ona je tad već imala decu i tako dalje, udala. Hoću da vam kažem, ta deca, treba im to stalno govoriti. Srbija, to ste vi najviše i ovo će biti vaša država. Nemojte to, teško je, ne daju mi, sprečavaju, nema veze. Generacije koje su pravile Srbiju i pokušavale da je povuku iz blata, su često i uspevale. Nažalost, ovde je bilo mnogo više oni koji su tu Srbiju gurali u kaljugu. Ali je bilo i ljudi koji su zaista hteli jednu stvarnu, demokratsku, modernu državu. I ja, od Zorana Đinđića treba uvijek sačuvati, tu je on stvarno bio nevjerojatno, taj optimizam da to može da se uradi. Ako ćete moju definiciju Zorana Đinđića, on je, ja znam, ja sam i privat, ja sam u stvari njega najduže znam. Ja ga znam sa studija, ja sam duže završao fakultet, on je tek upisao, mi se znamo s filozofskog teta. Ja ga jako dugo znam, on je bio onda i Levića nosio, ako Repić, bio sasvim drugačiji. Hoću da kažem, taj optimizam, on je stvarno verovao da Srbija može mnogo bolje da izgleda. I to je najdragocenija poruka. Ne da pravite šaradu, pa da kažete mi smo najbolji, mi smo već dobri. Nismo najbolji i nismo dobri, ali možemo da budemo ako se potrudimo i ne radimo ove stvari koje vidite danas. Tužno je da nas dvojica, bivši premijer i bivši potpredsednik vlade, treba da ovde građani objašnjavaju kako treba da radi
deo policije koji se bavi organizovanom kriminalom i kako treba da radi BIA. To je stvarno tužno. Uzgoj bude rečeno, kad smo i doneli zakon o BIA, kad smo izdvojili iz MUP-a, ona je sad pod kontrolom vlade, ili tako u Evropi, mada je meni to glupo, ali tako je. Prve propise sam ja potpisao, bio sam tada dežurni potpisnik, sećam sam seo i pročito. Dakle, nije da ne znam, to se posle dopunjavalo, nešto i menjalo, nije da ne znam šta treba da radi BIA. Rekao je Zoran Živković, na primer, ako je organizovani kriminal, onda se BIA time primarno bavi. Može bude i drugo. Ali ja vidim u ovom trenutku da institucije države ne rade i političari manipulišu sa tim što se u ovom trenutku stvara jedna magla, ogromna u Srbiji, u kojoj najveći broj građana zapravo ne može da se snađe. Nedostaje Zoran Đinđić, ne samo nama koji smo bili njegovi saradnici, prijatelji. Moj najveći životni uspeh je to, to sam već rekao, dva puta je Zoran birao svog zamenika i oba puta je izabrao mene. To je apsolutno najveća čast i najbolja ocena koju sam dobio bilo kad u životu. Fali jedan takav čovek. On je bio ne samo obrazovan na jedan ogroman znanje, nego je bio i spreman da uči dalje i da rešava probleme ne samo tako kao što piše u teoriji, nego i praktično. I da bude hrabar i da se žrtvuje i, nažalost, njegova žrtva je najgora moguća. Deca u Srbiji nek zamisle da postanu nešto što je bio Zoran Đinđić. Da razmišljaju o tome da smo mi deo Evrope kao što jesmo. Da možemo da živimo kao svi drugi i da to samo od nas zavisi. I da se to rešava u svojoj porodici, u svojoj ulici, a onda ćemo to rešiti i u celoj državi. Prema tome, izađite vi, momci koji ste rođeni kad je ubijen Zoran i devojke, imate 18 godina, i vi izađite i povedite svoje roditelje i svoje prijatelje na sledeće izbore i nemojte da glasate za nekoga, glasajte protiv ove vlasti. Glasajte protiv ove vlasti, svaka druga će biti bolja. I samo jednu rečenicu, pošto u jednom trenutku, da ne bude, pošto mi govorimo, da kažemo opoziciono, morat će opozicija biti, bar najveći deo opozicije, malo hrabrija. Da, ne pričamo o tome. Ne pravim nikakvu analizu, ali morat će biti malo hrabrija. Mi smo u mnogo govorimo u svojem za vreme rata i paravojnih jedinica koje su naoružane išle Beogradom. Mi smo govorili ono kako Srbiju vidimo. Nema ni jednog jedinog razloga da oni to dalje ne rade. Hvala vam što ste večeras bili moji sagovornici, Zoran Živković i Žarko Korać. Hvala i vama što ste nas gledali i ostanite uz program Televizije N1.